Iako joj je popustio, Janjuš nije želeo da vreme provodi sa Majom Marinković, zbog čega je ona ponovo briznula u plač i nastavila da drami traži mu pitanja koja postavlja danima unazad. Najgora si, ni u ludnici se ovako ne ponašaju. Ne mogu da te ljubim po ceo dan, rekao sam ti. Ne ljubi mi se, pusti me da dišem. Popustio sam ti sad, govorio je Janjuš. Došla sam lepo kod tebe, sve na silu radiš, plakala je Maja. Hoćeš da te lažem, ne mogu da ti objasnim svoj osjećaj, nastavljao je Janjuš.